Okay. Gli Evangeli Puyono. Evanđelje po Jovanu, druga glava. Počinjemo od prvog stiha. Stih 1. Kaže se, trećeg dana je bila svadba u Kani Galilejskoj. Okay. Trećeg dana, ovdje se ne govori o trećem danu u nedelji, nego se govori o trećem danu svadbe. Po starim jevrejskim običajima, svadba u ono vreme znala je da traje po 7 dana. Tako da je ovo bio treći dan te svadbe. Kana Galilejska, ako pogledate na kartu od Izraela, vidjet ćete da ima Galilejsko jezero na severu, iz koga ističe reka Jordan, uliva se u Crno more. Kana je bila mali gradić zapadno od jezera Galilejskog. Okay. Znatno, znatno severnije od Jerusalema. Tamo je bilo venčanje i kaže se, a bile onda i Isusova majka. Na svadbu su bili pozvani i Isus i njegovi učenici, njegovi tadašnji sledbenici. Pa kad je nestalo vina, majka reče Isusu, nemaju više vina. Kada damo jedan komentar uz tu izjavu isto, Isusova majka je znala da ti domaćini nisu imali više vina. Po tome vidimo da je Isusova majka bila ili blizak prijatelj domaćina, ili je bila neki rođak, bila je usko povezana s njima, jer takve stvari nisu svi znali onda. Okay? No, nestane ti klope, nestane vina, nestane ogone. Okay? U stihu 4 Isus pita nju, šta imam s tobom, draga ženo? Upita Isus, moj čas još nije došao. Okay. Vidimo po tom stihu, vidimo da je Isus nije odmah se pokorio njenu zahtjevu. Okay. Ovaj je jedan od mnogih drugih stihova koristimo za da potvrdimo našu tezu da je Marija bila žena. Okay, nije bila boginja, nije bila uzvišena iznad drugih žena. Bila je žena. Bila je pobožna žena i Bog ju izabrao da rodi, da kako se kaže, rođenje spasiocu našem. Ali Isus je nije hvalio, nije slavio, nije se pokorio odmah. Njegova majka reče slugama u stihu 5, i ovo je naš stih večeras. Njegova majka reče slugama, učinite sve što on kaže. Okay. Večeras ćemo pričamo o tom izjavu što je Isusova majka rekla slugama. Rekao, učinite sve što Isus kaže. Okay. To je poruka Biblije i to je poruka što Bog želi od nas isto. Da mi činimo sve što Isus kaže. Okay. Bog želi da mi radimo sve što on kaže i da radimo baš onako kako on kaže. Okay. Jako je moguće da mi, ja sam to vidio u životima drugih ljudi, da mi budemo površni i delimični izvršioci onoga što Bog kaže. Okay. Bog želi da mi radimo sve što on kaže i Bog želi da radimo onako kako je on rekao. Okay. Kako mi izvršavamo njegove zapovesti koje su kojih ima preko ima i dosta u Bibliji. Okay. Kako mi izvršavamo njegove zapovesti odlučit će kako. Ok, da se vratim sada. Kako gledam Božju reč i moj stav prema Božjoj reči odlučit će u dobrom delu, dobrim delom, kako ja izvršavam Božje zapovesti. Okay. Kao što sam rekao, mi možemo da površno se pokorimo Bogu i delimično isto. Okay. Mnogi ljudi danas kažu,
Znaš šta, Biblija nije komplet od Boga. Okay. Uzme recimo neke delovi i kažu, a ovo nije od Boga, ovo jeste od Boga. Oni delimično veruju u Bibliju. Okay. Onda ljudi kažu, ok, znaš šta, ja verujem da je ovaj deo od Boga, i ovaj pasus, i ovaj, ovaj glava, i ova knjiga, ali ne verujem da je cela knjiga od Boga. Okay. Mi verujemo u oba dva. Mi verujemo da je Biblija u celokupnosti i njenoj pojedinačnosti od Boga. To u ostalom stoji i u našim načelima vere koje ćemo mi da, želi bi da to bude spremno 20. maja kad se počnemo našu službu nedeljom, ovaj, da damo ljudima da znaju šta verujemo. Okay. I ono što verujemo želimo da prenesemo drugim ljudima. Kako, koji stav ima prema Božjoj reči? Dobrim delom uticat će na to kako se ovaj da li činim sve što mi Isus kaže. Okay. Ovaj, zašto Bog stavlja toliki značaj da radim sve što on kaže? Ima više razloga. Okay. Prvo, u Jovanu 6.29 Isus povezuje pokornost sa prijateljstvom. Okay. I on kaže, ako izvršavate moje zapovesti, vi ste moji prijatelji. Vi ste moji prijatelji. Okay. Ovaj, tri puta u Bibliji Abraham, on je nazvan prijatelj Boga. U knjizi, drugoj knjizi letopisa, čini mi se da je 20. glava, Abraham je nazvan Bog, prijatelj Božji zauvek. Okay. Zašto? Koje delo radio Abraham pa ga načinilo ovaj prijateljem Božjim? On je radio isto to delo koje mi možemo da radimo, koji nas isto može da učini prijateljem Božjim, a to je da veruje. A to stoji ovaj u Jovanu 6, okay. Izvinjam se, zaboravio sam koja je glava, ali kaže Isus, delo Božje je da verujete. Okay. U prvoj knjizi Mojsija kaže se da je Abraham, ili Avram u ono vreme, je poverovao Bogu. Okay. Je samo poverovao Bogu. On nije znao ništa o njemu, nije znao kakav je Bog, nije znao šta treba da radi. On je samo poverovao u njemu. Najveće delo i prvo delo u stvari koje Bog očekuje od nas da radimo, okay, to je da mu poverujemo. I to verovanje pravi nas prijateljim Božjim. Okay. Abraham je tri puta nazvan u Bibliji kao Božji prijatelj. Možda naše ime ovaj, neće stajati u Bibliji, jer je Biblija završena, Biblija je kompletirana, njoj nema više šta se doda, nema više šta se oduzme, ali to ne manja činjenicu da vi i ja ovaj, možemo da budemo prijatelji Božji. Okay. Bog stavlja jaku vezu između prijateljstva i pokornosti prema njegovim zapovestima. Okay. Drugi razlog zašto je jako bitno da izvršavamo sve što Isus kaže, jednostavno zato što on zna ovaj kraj od početka. Okay. U knjizi proroka Izaije, 46. glava, 10. stih, kaže se za Boga koji od početka javljam kraj izdaleka, što se još nije desio. Okay. Bog vidi ovaj kraj od samog početka. Pre nego što je Bog stvorio vreme, pre nego što je Bog stvorio materiju, okay, on je znao kako će sve to izgleda. Pre nego što je započela istorija ljudska, okay, i sam njen kraj, o čim nekim delom mi isto znamo iz Biblije šta će biti na kraju, Bog je to znao već u početku. I neke te delove je otkrio s nama. Otkrio je nama. Okay. Isus kaže, ovaj, rekao je Jovanu 16, rekao je, od sada niste više sluge, nego ste moji prijatelji. Okay. Sluga ne zna šta njegov gospoda radi. Okay. Kaže, vi ste moji prijatelji, ja vam otkrivam ovaj, slobodno i moju volju i sve što je u budućnosti. Okay. Tako da ovaj Bog zna
kraj od početka. Druga stvar, Bog zna šta je najbolje za nas. Okay. Niko od nas nije stvorio život. Mi smo svi došli u ovaj život. Okay. Rođeni smo i dobrim delom mi se mi učimo kako da idemo kroz ovaj život. Ne? I učimo od roditelja, učimo od drugih. Najbolji učitelj je Bog. Okay. Zbog više razloga. Zato što on želi najbolje, zato što on zna šta je u budućnosti. Niko od nas ne zna šta nosi dan, a šta nosi noć. Okay? Niko od nas ne zna. Niko od nas ne zna šta će desiti sutra. Bog zna. Okay? Koliko mnogo tragedija i loših odluka i neželjenih situacija možemo samo da se spasimo. Samo ako se pokorimo Božjem glasu i radimo ono što on kaže. Okay? Koliko mnogo. Ja sećam, ja kad sam postao hrišćan, imao sam 21 godinu. Počeo sam da idem u crkvu, počeo sam da idem u biblijsku školu. Radio sam preko dana, išao sam u školu uveče. Ponekad mi dođe tako u glavu, došlo mi je tako u glavu, ponekad mi je došlo tako u glavu, pa se mislim, ja moje najbolje godine života dajem Bogu, znaš. Okay, sa 23, 25, 26 godina, šta bi sve mogu da radim sa mojim vremenom? A ja radim, idem u školu biblijsku, znaš. I onda mi Bog pričao, znaš. Bog mi ona rekao i rekao je, znaš šta, ti nemaš pojma koliko se nevolja spasavaš radeći moju volju. Okay. Ljudi ulete u neviđene poteškoće i tragedije i ne znam ja šta. Samo zato što odbiju Boga. Okay. Postoji jedna priča, možemo da pročitamo, ona je u Mateju 7. Matej je prva knjiga Novog testamenta, pre Jovana. Ako idete unazad, ide Jovan, Luka, Marko, pa Matej. Matej 7, 24. Okay. Matej 7, 24. Isus priča i on poredi naš život sa kućom. Okay. Naš život se poredi u Bibliji sa mnogo stvari, sa vinogradom, sa drugim stvarima. U ovom slučaju Isus Hrist poredi naš život sa kućom u 24. stihu. U stvari počinje u 21. stihu. Počinje, okay? Možda bismo mogli da počnemo čitamo iz 21. stiha. Kaže, neće svaki koji mi govori Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, nego onaj koji izvršava volju moga Oca koji je na nebesima. 7.21. Okay. Neće svaki koji mi govori Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, nego onaj koji izvršava volju moga Oca koji je na nebesima. Sad smo upravo rekli šta je volja Isusovog Oca i našeg Oca, je da mi verujemo njegove reči. Okay. To je početak Božje volje. 22. Mnogi će mi onog dana reći, Gospode, Gospode, zar nismo prorokovali u tvoje ime? Zar nismo isterivali demone u tvoje ime? Zar nismo u tvoje ime činili mnogo čuda? Tada ću im otvoreno reći, nikad vas nisam ni poznavao, odlazite od mene, vi koji činite bezakonje. Ok, 24, sad nastavljamo sa našom temom večeras. Zato je svaki čovjek koji sluša moje reči i izvršava ih, okay, u poslanicama Jakovljeva 1, 23 i 15 čini mi se da čovjek može da bude slušalac Božje reči, a Bog želi da mi slušamo njegovu reč i da izvršavamo isto. Okay? Isus Hrist kaže istu stvar ovdje. Kaže, svaki čovjek koji ne samo što sluša moje reči, pre jedno par mjeseci mi smo pričali u jednoj seriji, imali smo jednu seriju propovedi o slušanju. Okay? Biblija daje veliki značaj, pridaje šta slušamo i kako slušamo, ako se sjećate. Luka 8, 28 i Mark, Evanđelje po Marku 4. Pričali smo da pazimo kako slušamo i da pazimo šta slušamo. Okay? Isus Hrist kaže ovdje,
Stoga svaki koji sluša moje reči i izvršava ih je sličan mudrom čovjeku koji svoju kuću sazidao na steni. Okay? Drugim rečima, sličan je mudrom čovjeku koji svoj život gradi na steni. Okay? Ovaj život se gradi. Okay? Iskustvo koje stičemo, mudrost koju dobijemo, to izgleda kao kuća, gradi se. Ne? Svaka kuća ima temelj. Svaka zgrada ima temelj. Okay? Ja sam vozio na X bauštele, građevina. Sve što je veća kuća i veća zgrada, dublje i jači je temelj. Okay? U građevinarstvu mnogo se toga zasniva, mnogo se toga značaja daje na temelju. Okay? Tako Isus ovdje kaže, mudrom čovjeku koji svoj život zida na steni, šta je stena? Okay? Stena je ono što Isus kaže. Okay? Stena su Isusove reči, Božja reč, Sveto pismo, Biblija, kako god da ne zovete, to je isto. Okay? I onda kaže u stihu 25, padne kiša i nađe bujica i vetrovi dunuše i obrušiše se na tu kuću, ali ona se ne sruši jer je temelj bio na steni. Okay? Iz stiha 25, samo iz čitanja ovoga stiha, možemo da izvučemo mnoge zaključke. Isus kaže, pade kiša, nađe bujica, vetar dunuše. Onako kako Isus Hrist rekao, rekao je da te stvari će se desiti. Okay? Teškoće će da dođu u životu, problemi će da dođu, situacije. Okay? Naša vera će da bude testirana. Na šta mi baziramo naš život? Okay? Biće testirano. Znači to dolazi 100%. Kaže Isus, ali ona se ne sruši jer je temelj bio na steni. Isus Hrist ne kaže ovdje da je mnogo puno značaja temelju, što je stena, a ne kući. Okay? Drugim rečima, naš život nije uvijek perfektan. Naša vera nije uvijek jaka. Okay? Mi ne znamo uvijek sve stvari. Okay? Naša kuća, naš život, nedostaje mu dosta stvari. Okay? Nedostaje nam energije, nedostaje nam mudrosti, nedostaje nam mnogo toga u životu. Ali Isus kaže, znaš šta, ok, kuća je super, ok, sve dok je na steni, ok, sve dok je na steni, bit će ok. Okay? Kada te stvari dođu, kada bujica dođe, kuća će da ostane. U Otkrovenju, treća glava, Isus Hrist govori crkvi Filadelfiji, okay? Vernicima, jedina crkva, pored crkve Sardis, čini mi se, koja nije bila prekorena od Isusa. Okay? I rekao je crkvi Filadelfiji, rekao je, vi ste slabi, ali čuvate moju reč. Okay? Nema ništa lepše i ništa, kako se izrazim sad, nema ništa moćnije u životu kada čovjek koji je slab, okay, koji možda nema neke pretjerane darove, koji je možda finansijskim problemima, koji možda šta znam, nije možda nešto intelektualno obdaren, vidiš, ali se drži Božje reči. Okay? Možda taj čovjek niko i ništa, možda je neprimećen od društva, možda dolazi u crkvu i niko ne zna za njega, što će, mislim, biti teško za našu crkvu, jer naša crkva je mala. Čak i kad mu leti, mi znamo. Ne? Ali kaže, vi ste slabi, ali se držite moje reči. Okay? Ma kako da vam život izgleda, okay. Ma kako da vam vaša kuća, ma šta vi mislite o vašem životu, okay. Možda bi bio bolje, možda bi trebalo biti jače, možda bi trebalo neke stvari da se izmene. Okay. Bitno je fundament, bitno je temelj. Kaže Isus, ako je na steni, izdržat će. Okay. Stih 26. Svaki koji sluša moje reči i ne izvršava ih, okay, sličan je, u ovom prevodu kaže, ludom, neki prevodi kažu glupom ili nemudrom, čovjeku koji je svoju kuću sazidao na pesku. Okay? Drugim rečima, ima ljudi koji slušaju, a s tim ništa ne radi. Okay? Mi ćemo svi biti nagrađeni od Boga, ne samo šta čujemo, kako čujemo i kako slušamo, nego šta radimo mi sa tim šta smo čuli. Okay? Isus Hrist rekao, onome kome je mnogo dato, mnogo će biti traženo. Okay? Nemojte da mislite, to ja sebi govorim x puta, nemojte da mislite da, kažem i sebi, Dragane, nemoj da misliš
Da, znaš tri jezika, imaš koliko, ne znam ja, 34 prevoda Biblije kući, tolke knjige, tolke propovedi sam čuo, tolke seminare sam pohodio, znaš, da će meni Gospod suditi isto kao možda nekom tamo pastoru u Africi koji ima iscepani Novi Testament. Ja sam takve ljude sreo. Okay? Onome kome je mnogo dato, mnogo će biti traženo. Okay? Ima ljudi koji grade na pesku. Okay? U današnje vreme, mi živimo u vremenu gde ljudi mnogo znaju. Okay? Pristup informacijama, kao što je prorekao prorok Daniel u 12. glavi, je danas neverovatno ogroman. Okay? Jedno dete danas zna više nego odrasli čovjek pre 150-200 godina. Ali ljudi grade na pesku. Okay? I kaže se, pade kiša, najđe bujica, vetrovi dunuše, stih 27. I sruši se na tu kuću i ona se uz silan tresak sruši. Okay? Ma kako nečiji život izgledao super, ma kako ljudi budu izgledaju zdravo, financijski jako, super brak, super posao, ono što kažu Austrijanci, alles im grif, ono, znaš, sve imaju, znaš, sve pod kontrolom, sve je u zelenom polju, znaš. Ako kuća je na pesku, ako nije na steni, okay, srušit će se. Okay. Iz ove priče isto možemo da izvučemo zaključak da mi našu kuću gradimo ili na steni ili na pesku. Nema pola-pola, nema neki treći teren, neka treća opcija, razumeš? Isus Hrist kaže, gradi na steni, okej? Okay? Se vratimo našoj, što je Isusova majka Marija rekla, uradite sve što kaže, okej? Okay? Kada mi radimo ono što Isus kaže, okej? Okay? Mi gradimo na steni, okej? Okay? Mi gradimo na steni. Ta stena, koja je prezentovana u proroku Daniela, ta ogromna stena koja je smrvila to zadnje carstvo i kaže prorok Daniel, kaže kome nikada neće biti kraja, okay? Tako da i naš život i te vrednosti koje gradimo na steni koji je Isus, njegove vrednosti, njegova reč, neće imati kraja nikada. Okay? Mi ne znamo šta donosi dan, šta donosi noć. To je jedan od najvećih razloga zašto da slušamo Isusa i da radimo sve ono što kaže. Drugi razlog je drugi razlog, još jedan razlog je taj da Božji blagoslovi nisu samo u slušanju njegove reči, nego i izvršavanju njegovih zapovesti. Okay. Biblija kaže da postoji vreme za sve. Okay. Postoji vreme za smejanje, postoji vreme za plakanje, postoji vreme za radovanje, za žaljenje. Postoji vreme, postoji mesto kada smo mi blagosloveni, kad primimo njegovu reč. Okay. Postoji isto vreme i mesto kada nađemo blagoslov u izvršavanju njegovih zapovesti. Zato Isus Hrist rekao, moje zapovesti nisu teške. Ljudi misle, ja, ako se pokorim Bogu, ako radim ovo, ako radim ono, bit ću najnesrećniji čovek, to nije život, to nije ovo, to nije ono. Naprotiv, okay? Zašto je blagoslov u zapovestima od Isusa Hrista? Je zato što svaki put kad mi izvršavamo njegove zapovesti sa verom ili po veri, mi sretnemo Boga u zapovestima. Okay? I taj susret sa Bogom, okay, taj susret sa Bogom je iskustvo koje ne može ništa da se kupi, koje nema nigde na svetu. Okay. Od svih mojih putovanja u Afriku, okay, svih mojih putovanja misionarskih, ni jedan jedini put Bog nije bio tu sa mnom kad sam bio u Beču, kad sam se spremao za putovanje, kad sam uplaćivo kartu. Čak sta više, osetio sam mnogo puta i otpor, razumeš? Otpor moje ljudske prirode, razumeš? Jesi normalan? Moj otpor i đavola isto, razumeš? Jesi normalan? Tolike pare daješ da to, šta sve možda uradiš sa tim parama? Pa znaš ti tamo šta sve ima, razumeš? Boleštine,
komarci, malarije, bla, bla, bla. A nekako Bog nije bio sa mnom tu, znaš, ali znao sam da je to Božja volja, ok, Božja zapovest za moj život, znaš. I svaki put kad sam kad sam sleteo dole, ok, prvi koji me je dočekao na izlasku iz aviona, okay, to je moje svjedočanstvo i to je istina, je bio Bog. Okay. Koliko god je on daleko se meni činio ovdje dok sam se spremao za tako nešto, okay, toliko je on bio blizu mene, razumiješ, kad sam sišao iz aviona, razumiješ, bio je toliko blizu, evo ovako, razumiješ. Blagoslovi su u samom zapovesti, zato što je Bog tu. Okay. Bog ne očekuje od nas da mi taj teret tih zapovesti sami nosimo. Okay. Gospod Isus kaže, uzmi moj jaram, ja ću uzeti tvoj. Okay. Pa ćemo zajedno da vučemo jaram, razumeš? Okay. Mi nismo sami kad sa verom izvršavamo Božje zapovesti. Okay. Jel pričam brzo? Mi nismo sami, ok? Tako da je dobar deo blagoslova je u izvršenju onoga što Isus Hrist kaže. Okay? I zadnja razlog koji mi dolazi u glavu i koji sam spremio da kažem sada, koji ni malo nije po vrednosti posljednji ili niži od ovih ostalih, okay? A to je ta da mi ljude, druge ljude učimo primjerom. Okay. Druge ljude učimo primjerom. Ove reči koje nisu podržane delima su prazne. Okay. Kako mi očekujemo da imamo utisak na druge ljude, na sljedeću generaciju, na našu decu, okay, ako naše reči i ono što učimo, a nije podržano našim delima. Okay. Drugim rečima, kako ja mogu da kažem, na primjer, ljudima da ih ohrabrim i uputim, čitajte Bibliju, studirajte Bibliju, ako ja to ne radim. Okay? Da učim ljude da se mole ako ja to ne radim. Da kažem ljudima da dolaze u crkvu, da dođu na vreme, na primjer, kad ja to ne radim. Okay? Kada životni stil, odnosno način života i poruka i lekcije se razilaze, to Biblija zove licemjerstvo. Okay? Jedno kažeš, drugo živiš. U delima apostola 1.1, jedan od mojih najomiljenijih stihova je ta da je doktor Luka rekao, pisao je Teofiliusu ili Teofilu i rekao je, kaže, pisao sam vam o svemu što Isus činio i učio. Okay? Isus nije samo bio jak na rečima, nego bio jak na delima. Okay? I to je ono što ja želim da budem takav hrišćanin, što želim od svih nas, okay, da mi da naš život ima dela. I onda bilo koje lekcije učimo ljudima, okay, učimo ih iz našeg iskustva sa Bogom. Okay. To su najsnažnije, najmoćnije lekcije drugim ljudima. Okay. Lekcije čiji život stoji iza onoga što se kaže. Okay. Tako da ja volim to što je Isusova majka rekla slugama na venčanju u Kani. Rekla im je, učinite sve što Isus kaže. Šta im je na posljedku rekao? Rekao im je da napune 6 velikih ovih čupova sa vodom i Isus Hrist je na posljedku napravio čudo, preokrenuo ih je u vino i to je bilo njegovo prvo čudo, prvo od u nizu mnogih na početku njegove službe. Okay. Ali ja volim ono što je ona rekla, učinite sve što vam on kaže. Okay. A večeras smo izlili razloge zašto i budite mudar čovjek. Okay. To je poruka i za sve nas, za mene prvo, za one koji će slušati ovaj CD, na primjer, budite mudar čovjek. Mi nećemo odmah da vidimo rezultate građenja našeg života na steni. Okay? Ne uvek. Nećemo uvek vidjeti. Kao što recimo nijedan zemljoradnik kad ode poseje seme na njivu ne vidi odmah rezultate, na primjer. Okay? Jedno određeno vreme.
ali Božja vernost nas neće izneveriti. Okay? Tako da je izvršavanje Isusovih zapovesti sa verom ima mnogo blagoslova, ima mnogo zaštiti, ima mnogo protekcije i je naše jedno od najvećih svedočanstava generacijama koje će tek da slave Gospoda, kao što je psalmist rekao, znaš. Ja volim da razmišljam o lica, samo kažem ovo za kraj, volim da razmišljam o licima ljudi koji će da ispune ove stolice ovde. Okay? Nadam se uskoro. Ti ljudi će gledati na nas, okay? Na ljudi koji su pre došli u crkvu, na ljudi koji su stari u veri. Znaš. Hrišćanstvo nije jedna od mnogobrojnih religija. Okay? Što kažu, znaš, ovo je put, uradi to, znaš, kao ovo je put. Mi živimo ono što verujemo. I to je naše najveće svedočanstvo. U tome je snaga naših lekcija i naših poruka i svega. Što da stvar kažem, sinoć, kad smo se vraćali sa ture, ono, znaš, ponekad svratimo na Raštacion, svratimo na Ips tamo, na kafu, na kakao, na primjer, i to, i tu su bili par kolega od mojih, i onda je došao jedan kolega koji je skoro počeo da radi kod nas, ne. I sad ta dva, tri kolege su otišle, on i ja smo ostali, znaš. Tako su počeli da pričamo i on me pitao gde sam pre radio, ja sam rekao gde sam pre radio, zašto sam prekinuo, jer sam bio u Americi, zašto je bio u Americi, zbog toga i toga. I on kaže, ti si vernik, kaže, znaš. Ispostavi se da je dečko vernik isto. Radi par meseci u firmi, znaš, ja nisam znao, on nije znao, znaš. Rekao sam mu, znaš, da sam pastor, da ovo, da ono, sve, jo, super, cool, ovo, ono. I onda čovjek kaže, znaš šta, kaže, ja sam to osjećao, kaže, kad sam pričao s tobom, znaš. Kaže, osjećao sam tu slobodu, tu ljubav, kaže, ti što zračiš, kaže, znaš. Tako mi rekao, znaš. Okej. Okay. Ali to je za mene bilo tako svedočanstvo da, prazan život ne može da se popuni rečima. E, to je to. Okay. Reči same nisu ništa. A ja verujem da su ljudi koji su po religijama, da ih ne pominjem sad, ljudi koji su po religijama, da su siti toga. Siti reči, a dela nema nigde. Okay? Tako da, Bog kaže, učini sve što ti kažem. Znaš, učini potpuno i celokupno. Okay? To je poruka večeras. Mislim da možemo da završimo ovu našu kratku poruku. Ok, da se pomolimo. Gospodine, se hvala ti večera za ove divne ljude koji su bili ovde i hvala ti za tvoju poruku. Hvala ti da mi ne pričamo, ne izmišljamo ništa, ne pričamo ništa naše, nego pričamo poruku koju si nam ti dao. I molim te, Gospode, da ta tvoja poruka dopre do ušiju mnogih ljudi i da im izmeni život. Zato što si ti veran, zato što želiš da se ljudi spasu. I molim te, Gospode, da ispuniš srca ljudi, oni koji te prime, oni koji otvore svoje srce, da prime tebe. I hvala ti večeras, molim te da blagosloviš još ovu jednu, dve pesme koju ćemo da imamo i ostatak večera u ime Isusa Hrista. Amen.